mlade dečice i dečice koje će možda sutra biti budućnost avijacije u Boru. Za nas je bitno da ćemo kao opština Bor naredne godine u kalendarnoj manifestaciji obezbediti i finansijska sredstva da se ovo nastavi i da svi zajedno narednih par godina gledamo u budućnost tako što ćemo zajedno sa ovim ljudima koji su danas došli da budu naši gosti, piloti i vazduhoplovci, imati svoje vazduhoplove, imati svoje pilote i zajedno ovu tradiciju negovati narednih decenija. Hvala vam, proglašavam ovu manifestaciju otvorenim i neka vam je vedro nebo i dobar vetar. Živeli! Možda je 5 minuta.